Mi jednostavno nismo u punom rosteru, imamo malo problema sa virusom i tri igrača su nam van rostera trenutno ova dva, tri treninga, tako da malo ćemo verovatno u okrnjenom sastavu biti u nedelju, mada to ne umanjuje svakako naše ambicije, ne umanjuje naš cilj, a to je da pre svega da se nametnemo sa kim god budemo izašli i da probamo da osvojimo 3 boda. Analizirali smo lepo ekipu Brzog Broda, imaju bez obzira gde se nalazi, imaju jako mlad tim, imaju veliki potencijal. Da li će se to pretvoriti u kvalitet ili će ostati samo na tome da imaju ozbiljan potencijal, vidjet ćemo u nedelju. Ja se nadam da ćemo odigrati još jednu dobru utakmicu i nadam se svakako pobedi.